Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaje 369. Moje ime je Dragana, nalazim se na Floridi za one koji ne znaju, koji su se malo kasnije priključili. Današnja tema, ne znam šta smo rekli, imamo Telegram grupu koga zanima, isto se zove Spoznaje 369. Dođite, tamo se onako mala je grupica, ima do 10-ak ljudi, ali se onako baš blisko družimo i svi se znamo. Koga zanima zaista tako nešto. Spoznaje 369 na Telegramu. I have to apologize this time, actually in like half an hour I'm gonna play this video on YouTube. This one at this moment does not have translation. Please come back in a few days. I am very delayed, so it needs time to translate. Usually I was like heads up, and then I played the video in this like past month or so. I do it backwards. Pa bila je ovo Igora verzija od ovoga. Danas smo rekli da ćemo raditi duh i materiju. Prvo sam ja htjela da radim samo materiju, a onda rekao ajde prvo da krenemo da povežemo ono što je neraskidivo, jednostavno je neraskidivo, a to su duh i materija i uopšte neke, kako bi rekla, i tabu teme oko toga i šta je zaista materija i šta je duh i kako ta dva funkcionišu, a trebalo bi da funkcionišu i kao što smo rekli, ja dosta zastupam taj karmički koncept, jednostavno je očigledno to nekako najlakše ide. Jer su mi čvorovi tako postavljeni, jer sam stara duša, dolazila sam mnogo puta, ako ćemo verovati, tu reinkarnaciju ovdje na planetu Zemlju i tako dalje. Tako da bar sam nešto naučila. Bar sam naučila kako taj karmički koncept funkcioniše, ako ništa drugo do sada. Dok tu osu, rekli smo 180, ne postavimo opoziciju u balans. Duh i materija, rekli smo isto tako da po tom nekom nepisanom, rekli smo da ima jako puno zakona, neki su pisani zakoni, neki su nepisani, neki su prirodni, neki su univerzalni između ostalog i zbog te dualnosti na koju ja ovih dana zadnjih najviše stavljam akcenat, smiri se, Merkur retrogradno, ne znam šta je još tamo nešto, calm yourself down. Da je zastupljena ta dualnost. Dualnost je bukvalno ta jedna osa na 180 stepeni, znači jedna ravna, ako bismo tako rekli, linija i dva opozitna, ali ekstremno opozitna. Jedan u jednu stranu, drugi u drugu i tu je ta osa koju mi trebamo da stavimo uvek u neki balans. Da ne odemo niti u jednu stranu, ako ćemo yin yang, ako mi je tako lakše. Sve manje više, ako zaista se udubi tu priču, funkcioniše na tome. Muško, žensko, svetlo, tama, hladno, toplo, u nedogled. I prihvatanjem ta dva, da ona mora da postoje, mi u stvari smo završili pola puta. Prihvatanjem ta dva, da kažemo uvek ta dva ekstrema postoje i moraju da postoje. Znači, prihvatanjem ta dva mi smo već 50% završili. A ako praktično krenemo da živimo po ta dva, da uvek nekako gledamo u svemu što radimo, literalno, udah, izdah, život, smrt, sve se nalazi u tom nekom dualnom. Do sada i za sada. Znači, ja verujem i živim po jednom glavnom principu, odnosno više principa. Kako bih rekla, nešto mi je teško palo. U stvari, palo mi je teško da napravim ovaj presek. Zadnjih par sati ko me ima na Instagramu, zadnjih par sati ko me ima na profilu Facebooku privatnom Dragana, jednostavno zna da sam proteklih 4 sata provela vrteći neke uspomene ljudi od 15 godina pa naviše u mom životu. I sad sam morala da krenem ovo da snimam i mislim da mi je sad ono kao povlačim se odande iz te neke Merkur u Jarcu, retrogradno, moje 7. polje je maltene descendent, opozicija rak. Tako da mi treba očigledno da iskočim iz te energije uspomena i da dođem na duh i materiju.
I praktičan život ta dva, znači da smo u svakom trenutku svesni da ta dva postoje, nas izvlači iz tog, kako bi rekla, balansa, odnosno nas stavlja u sam centar. Kada dođemo u sam centar, rekli smo da je nula void, nula je za sve neutralno. Znači kada dođete u jedan krug, jedan tau, jednu celinu, da ste nešto zaokružili, da ste u samom svom centru, vi ste onda void, odnosno to je ta neka u budizmu pozitivna praznina gde ste vi svoji i Božji, ako možemo tako da kažemo. Ja živim po principu, rekli smo, trudim se, težim da je sve energija i tako praktično svoj dan i svoj život pokušavam da vodim, da postoji karmički koncept, živim po principu da sve izvan nas u stvari ne postoji, princip da su drugi ljudi naša ogledala i znači ako vam se ne dopada to što vidite preko puta, vaše da uzmete puno odgovornost da na tome radite iznutra i time pravite balans da ispolje ili menjate ili tako dalje. Znači više je moj kanal, kao što znate, zasnovan rad na sebi, posvećeno sebi, spoznaja sebe, samo spoznaja i naravno ne možete spoznati sebe ako ne poznajete i te neke pisane ili nepisane zakone. Isto tako ćemo reći sada da iz tog dualnog imamo materiju i imamo duh. Da krenemo prvo od duha, zato što je duh ono što je nevidljivo. Znači sve, ajde da stavimo sve u jedan koš ako bi tako moglo da ide. Sve ono što ima veze sa neopipljivim, konkretno fizički, literalno neopipljivo. Čak i ljudi, recimo, koji mogu da vide spirit, da vide druge ljude, recimo, koji su prešli, koji više nisu među živima, nekada se njima vizualno ukaže spirit te osobe. Znači, računamo i to. I to računamo kao nevidljivo. Znači, sve što je u formi totalnoj, odnosno nema forme nevidljivog, i nepoznatog možemo da kažemo da je duh. Kada dolazi život u telo, on je isto tako nevidljiv. Kada odlazi život iz tela, on je isto tako nevidljiv. To je duh. Materija bi bila bukvalno sve ono, ne samo što možemo da vidimo svojim okom, ja sad vidim ovaj kompjuter, vidim ovu lampu, materija bi bila sve ono što je čvrsto i što je, ajde da kažemo tako neku definiciju, opipljivo. Znači sve što ima vrednost u opipljivom, znači ne vidljivom nego opipljivom. Evo, na primjer, kao ove naočare, one mogu da se opipaju. Moje telo može da se opipa, ovaj kompjuter može. Znači, da krenemo tako da stvrstamo materiju u formu onog što je opipljivo. Opipljivo, zašto je opipljivo? Samo zato što imamo onih čuvenih 5 čula, zvezdu, petokraku i tako dalje, da se ne bavimo sada njome. Zato je opipljivo. Dato nam je čulo vida sluha, između ostalog i dodira, da možemo da opipamo to nešto što je u materiji. I to je nama bitno. Materija jeste bitna. Evo, ja konkretno mogu da kažem da sam dosta otišla nebu pod oblake i da sam u jednom trenutku se jako teško konektovala sa materijom, odnosno crtica, može se reći da sam ja isto bila izašla iz balansa. Kada sam tako funkcionisala malo duže vreme, super što ja imam svo znanje ovog sveta, bla bla, ali džabe kad ja to pola toga nisam mogla da prevedem u materiju. Znači nije dovoljno samo imati nešto u teoriji, ima jako puno, recimo Osho je bio jedan od mojih omiljenih koji ima jako puno u teoriji, mnogo dobrih svojih postulata, ali dovoljan broj stvari nije sproveo u materiju. Onda sam ja isto tako rekla, džabe sve ovo ako ja praktično u svom životu na dnevnoj bazi, ono kada se iznervira ona kasirka tamo u prodavnici ili neko na šalteru ili u saobraćaju još gore. Kad vi ne možete da primenite to sve, znači to mora da se živi, to mora bukvalno kako udahnete i kako izdahnete, vi morate da živite duh materiju.
Nije lako, čak šta više teško je, uzme vreme i uzme praksu. Da budete u jednom određenom trenutku svesni duh materije, ta dva su jednostavno neraskidiva. Za nas ovde trenutno su neraskidiva. Znači, kažem, verujem u energiju, verujem u evoluciju duha, znači neću sad da se bavim da će doći neki koji ne pripadaju ovde, ja ne volim izraz vanzemaljci, zato što van zemlje znači nešto što je van zemlje, a šta ako su ti isti ovde na zemlji? Znači, vi automatski izgovorom pravite filter da su oni van zemlje, pa kao od neko dolaze. Šta ako su oni ovde? Među nama, recimo. Tako da, uopšte, paralelni svetovi, druge galaksije, druga sazveđa, druge civilizacije, druge inteligencije, kako god nazovite, verujem u evoluciju i verujem da Zemlja, planeta Zemlja ima svoju evoluciju. Da li će ona da nastavi da vibrira u ovoj, za koju je došla, pa će nju samo da ponavlja i ponavlja, od maksimuma opet do minimuma, ili će u jednom trenutku zaista po Dolores Cannon da napravi kompletnu transformaciju ili odvajanja ili ne znam podizanja svesti ili tako dalje, to ne znam i ne mogu i ne želim možda da se bavim toliko budućim vremenom koje je očigledno neizvesno. Ali, kažem, duh materije može najvjerojatnije u jednom trenutku da se promeni, opet evolucijom ljudskom i evolucijom zemlje. Onda znači da smo mi završili sa domaćim zadatkom, sa konceptom dualnog i sad možemo da idemo dalje, da pređemo granicu tog dualnog. Da li vi možete ovde isto da živite bez dualnog? Evo, konkretno ovog trenutka dok ja ovo snimam, ne možete. Da li možete da pokušate da izađete iz tog koncepta? Da. Dokle god je duša, duh u vašem telu, vi ste pod principom dualnog duh materije. Znači, dokle god je vaša duša spuštena, znamo onaj lepi divni beli golub što se spušta, u vaše telo, vi ste duh materija. Tog trenutka kada napustimo telo, materija, znamo da telo ostaje ovde, zato što je ovo još uvek materijalni koncept, materijalan density, dimenzija, nazovite kako hoćete, i telo ostaje ovde, a duh, duša odlazi na svoj izvor, jer ono nikada nije Hermes Trismegistos pripadala ovde i ovo nije njen dom. Znači, duša je ovde došla, pristala je da dođe u materiju, u telo i tako trenutno funkcionišemo. Znači, to prihvatamo, to priznajemo i tako živimo ovaj trenutak. Zato je najbolje živeti u ovom trenutku. Ako biste vi mogli, to je ona čuvena isto zvezda, Davidova, Solomonov pečat, trougao na gore i trougao na dole. Gornji trougao predstavlja duh, donji materiju ili obrnuto, znači dok se spušta u materiju i materija se isto tako podiže duhom gore, znači može u oba smera, zato što jedno se prvo spušta dole, ovo se drugo podiže od ozdo, tako da kako god okrenete u tom šestokraka zvezda, ne baš pravilan heksagon, se tako zove šestokraka, ali ne pravilna šestokraka, nego ova trouglasta šestokraka. Nemam sad ovde da vadim iz Google na što sam mislila, ukoliko sam pogrešno rekla. Znači, trenutno smo venčani tom alhemijom. Evo, konačno prvi put za godinu dana da pomenem reč alhemija, zato što duh materiju ne mogu drugačije da postavim ukoliko ne kažem reč alhemija, jer duh i materija su od različitog izvora, alhemijom su spušteni ovde, odnosno to ste vi, da odradite vaš zadatak crticu karamom. Znači, to ne možete, kao kad Isus pretvarao onu vodu i u vino, tako pretvarao i šta nije radio, pretvarao je, ne mogu setim šta, u zlatnike, dobio je zlato i tako dalje, solarni princip. Tako i ovo funkcioniše na tom principu, alhemijskom procesu, između ostalog. Yes, samo jedan sekund, ja moram da prekidem ovo.